Dobar dan i dobrodošli u novi video Uradi sam. U današnjem videu, kao što je Slobo već snimio u prvim kadrovima, menjamo česmu. Ne bi trebalo da bude problema, jedina problematika koja će da bude je da mi želimo da imamo ovu, ajde da kažem, podlošku. I onda se znači neće gađati i ova rupa. Tako da moramo da proširimo rupu i nadamo se da će do kraja ispasti sve kako treba. Ovu česmu skidam, neću je bacati, samo ću lepo da je operem i prebacit ću je dole u landri, u jedan sink. Vidjet ćete koji još nisam ni oribala, treba mu dubinsko ribanje i zameniti česmu u nekom daljem periodu. Ali znači za danas vadimo staru česmu, proširujemo rupu, to jest pomeramo je malo, vidjet ćemo kako ćemo, bit će malo povuci potegni. I stavljamo novu česmu, ne bi trebalo da traje dugo. Evo, 12:05 je, pa ćemo da vidimo kada ćemo završiti. Da, mislim da će da bude malo kraći video, ali će bude zanimljiv. Milica opet DIY, uradi sam. Jeste. I tako da nadam se da ćete uživati u videu. I imamo, samo pored te rupe imamo još jednu da izbušimo, a to je za sapun, to jest za tečan za suđe koje treba da nam bude. Tako da ćemo i verovatno ovde negde sa desne strane. Ako ovo dođe ovako, negde ovako. I kući mi je sa desne, pa se nešto razmišlja, ali neka je. Tako da, uglavnom idemo u video pa ćemo da vidimo ovo. Gde smo i šta smo? Ajmo. Ajde. Krstasti. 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 Ja gde sam ga stavila od prošlog puta kad smo... Mislim da sam ga ovde ubacila jutros. Taj krstasti nam je najveći problem. Nemamo baš dobar. Samo ovaj. A on nije. Ovo je za... Da, definitivno mora da obnovimo alat. Pa za sad nam fali taj krstasti, da. Ovi su malo manje više. Žao mi je što ne mogu da vas povedem sa mnom. Pa da. Pa, evo vidiš? Pa da. Kad se radi struja, šta se prvo radi? Kad se radi voda, šta se prvo radi? Zavrne se voda. Zavrne se voda, zavrne se struja. Za Boga miloga. I onda bude lak projekat. Moram s ovim kleštima, ne mogu prstim. Klešta. Mogu, bole me prsti. Kao bole me prsti, a... Dobro, da proverimo. Nema. A gle, majke ti majstor, ali su je stavili, znači strava. Ma da, raspada se. Ma nisu je zašafili uopšte. Ja, viš ti koji će tu sad problem da bude, baš možeš skroz iza gore da se zavlačiš. Da bi mogla iza... Pa da. Zavrneš. A i da odvrneš. A zavrnuto je kao da je Teodora zavrtala. A hoćeš ovu... Pa ne, nije zavrnuto uopšte. Kao da je Teodora instalirala česmu. Prstima sam odgledala. Gle, ni ne treba mi šavci. Strava. Evo, jedna žuta krpa. Žuta krpa, komada 1. Znači, opet Milica ulozi vodoinstalatera. Vodoinstalater. Pišite koliko košta zamene česme ovakve, dole kod vas, gde god da živite. Evropa, Balkan, Amerika. Da, ako vam neko menja, ako ne radite sami. Možda ja mislim da to kod nas svi rade sami. Ovdje pa ne. Ne. A misliš dole? Pa dobro, da. Ovdje je to, ja mislim, minimum $150. Pa ne znam. Ali stvarno, mislim, ovo bi mi bilo, meni bi bilo žao ovo da dam za majstora. Majke mi moje. Da, još ako treba rupe da se buše, neke se proširuju, ovo ono, to izađe onda dosta skuplje.
Ali ja sam srećan pa imam Milicu. Voda, struja, instalacije, assembly, diassembly. Dobro, struja, mislim voda i struja je ono što možemo da povežemo, ne sad da razvodimo. To se baš ne usuđujem. Mada sa ovom strujom ovdje bi se i usudila. Nije mi nešto, možda nešto. Za običan, jer to je upolo kao naše. Da se zameni utičnica. Da. E sad ovdje ćeš mi trebati gore da držiš. Ajde. Da se ne vrti. Či dole razmontirano sve, odšrafljeno. Dobre, pa što ti misliš? Koliko? 12 i 12. Evo, 12 i 12, evo. to bio problem. Ba kakav problem? Teći ćemo u garbage odmah u kutiju. Neću, idem i u A, landri, dole. nego ću da spustim na pločice. Ajde. Da mi ne kaplje po laminatu. Da. E, sad treba, znači, ova rupa da se proširi za ovoliko. Da. Sad ćemo to da iscrtamo. Jel to na sred, jeste? Pa jeste. Da iscrtamo i da krenemo sa onim nekako da probamo da skinemo. To će biti malo teže zato što nije ceo krug. Ali šta ćemo? Mora majstor nađe za sve rješenje. A inače, stavljamo, ako niste gledali neke od prošlih videa, ovu mašinu stavljamo. Pfizer. Tu će česu Milica da ugradi. Ali prvo mora neke rupe da se buše. Da samo da se proširi, zato što su glupo uradili. E, sad dok ja nađem alat, Sloba će samo da mi ovo skine, ovo belo malo, ovaj silikon. Jel tako, Slobice? Da. A ja ću da nađem, da montiram alat. Ko je ovo? Ne, ovo. Aha. Sad ću, imaš ovaj, ali moraš da paziš, da budeš pažljiv. Evo. Šta je sljedeće? Pa ništa, moram da proširim ovo. I ono što se nadamo je, kad uđe ta česma tu, da neće da udara u ovo. Ako bude udarala u ovo, onda imamo još posla. Nego ja sad gledam kako ću to. I ja ću morati da se popnem gore. I da to bušim. Uj, matora sam. Matora sam. Ja udarat ću, ja bojim se česma. Mislim da će da radi ugodno ovdje, a? Ne može, zato što nije cela rupa. To mi cika. Šta je problem rupu izbaciti? Je li to bio problem? Aj kad si već tu da... Evo je rupa. Da vidimo da li prolazi. I gde stojimo. Mislim, ja se izvinjavam, sad te maltretiram da radiš i snimaš, ali... Ali morat će ovo malo. A? Jel mora, a? Da. Morat će. A što? Jel ne mora? Pomenući Ne mora, da. da. Dobro, ovo je i fiksni deo, ne okreće se. A kako je to na slici? Jel napred ova? Ili sa strane? Na gore, na slici. A, sa strane, sa desne strane. Znači ovako. Ovako, a ovo je ovako.
strava. Ma da, moja ekstra. Mislim, je li to bio problem? Ja, mogice moja. Brisat ćeš i posla, ide. Sad smo ju prašinjali od boje. Dobro, kad smo krečili. Bitno da je Milica odmah donala i pre krečenja i svega donala je Bitno da Milica pere noge u sudoperi. Evo, Da. pogledajte. I noge i papu. Zamisli papuču u Pogledaj. sudoperu. A gle kako sam je izribala. Skoro kao nova. Hvala se, sija. Rosfraj. E sad, samo ja moram da idem sad, ja kao da uđem sa vrata i ja da vidim da li je to ravno Ajde. sa ovim. Možda mi ovu rupu nismo ni morali da proširamo. Pa najvjerovatnije. Ja sam okej sa tim skroz. Evo, stani ti snimaj odavde. U odnosu na ovo. Ma dobro, Ma pa da. to je ko pista čovječe Da. rimska, gledajte li. Na sred. Ona se brine kao da li je na sred, ma na sred je. Strava. Nego ne znam jel mi ide ovdje ovaj đavlo. Ne ide, ovo ide samo kad se ubacuje bez... Jer su đavoli, đavoli, đavoli. A spusti je, da. A, pa ide, viš da ima nešto. Da li? Ne. A? Pa ide, viš da ima taj obruč dole. Aj, sad ćemo da vidimo. Evo vidite da ima taj ring dole i tu ulazi ovo. A jel ima zareze na tom? Nema zareza. Zato što ovo ima, a možda je veći, drži, nema veze. Samo što ima ovdje ravno sa jedne strane. Moramo dozdo polako da poguram, zato što ne vuči. Izvuči, ne vuči, čekaj. Sad vuči. E? Gde nam je onaj ring? Ipak ne ide sa ovim prstenčićem malim. Da smo pogledali u putstvu. Kako Milica kaže, ako ide bez... Ako ide bez ovog plejta, onda se stavlja ovaj krug. A ako ide sa plejtom, direkt na ovo ide. Zato mi imamo odozdo da ubacimo sve ovo. Ovo je kao plastika. Ovaj debeli ring koji će ga stisnuti, gdje smo svi mislili, ali ne, to uhvati Ma, lepo da. odozdo. To će biti super. Neće da se klima. I ova matica. I to je to. Tako da, vi ga ovište naopako. Na paoku. Na palku. Ajde, guraj. Ovo ću odmah da skinem, jer ja to dole da skidam ne mogu. Tu ti je, znači, ovo ti je crevo što vuče onaj teg, ovo su ti creva za vodu, a ovo što sam skinula, to je s druge strane se kači ovo crevo. Znači, kraj ovog creva se moraš zakači da za ovo. zakačiš. A kako ćeš znati koja je topla, koja je hladna voda? Pa, piše na njima valjda. Nemam pojma. Možda dole. Sigurno ima, da, dole boja. Nisam još dotle došla. Ne, ja samo proveravam. Mora ja to, bojim se ovdje za... Kao da mi nije leglo slobo za milimetar. Da nije, to je to. A? Ništa. I šta? Ma to je to. Da. I kad instalirate ove česme velike, Ma dobro. nema da brinete uz... Dobijete ovdje vam, znači, prođu creva i sa ovim navijate ovu maticu. Ne morate sa ovim kleštima da se mučite. Tako da to je dobra strana, da. Imaju i one, ali ne znam zašto mi, recimo, ova je novija, nije sad najjeftinija, bila je srednje cenovno, možda je čak i jače.
imaju onaj deo što sam rekla uz crevo i kad spustiš ono se otvori i ti ga odozgo samo šik. I ono zategne, ali dobro. Da, zavisi proizvođača kako išu na pesere. Taka nam sreća. I šta, idem dole, šta ću? Ajde. Ovo će sad drmati dok ja ovo samo navučem. Pa da, vidiš da je ovdje plava, a ovdje crvena. Da, ovo je plava, ovo tamo je crveno obeleženo. Ovo su podugačka ta crvena. Pa dobro, da. Pa šta kad oni ne znaju koliko će da bude i gdje će šta da bude. Pa to je sve jedno, jel? I ovo što malo pušta. Česma. Samo da provučem pa ću ti. Sad možeš da okreš. Sad ide ovo. I sa tim ga stežeš? Ne? Pa da. I to ostaje posle na Pa tom može crevu? da ostane, a može da ga skineš. Kako god ti poželiš. Sad ću ja da primenim silu od ozdo, a ti ga drži. Jel možeš? Mogu. Jel možeš da držiš u ravno? Pa probat ću. Ajde. Ma meni je ovo ravno, sve ne, dobro je. Da vidim, da. Ovo malo nakrivila se na vamo. Što si? Pa nakrivila se da zategneš. Pa da, ali molim te, drži tako. Ajmo, mora prekinem snimanje. Dobro. Operacija je uspela. Jao, gledaj ti ovo, čovječe. Dobro, ovo je mobilni deo, pa ovo si me pomjer. Samo ovo može malo treba, tako. To je zakovano. Nema teg da vrati. Ali kad bude imalo teg, bit će ovako. To je to. Stavljamo teg, prišlapljujemo ove creva. Ne znam da li da ostavljamo ovaj alat ovdje ili ne. Pa ne, kako što ti smeta? Ali mora zato što mi je ovo za teg ovdje. Ne mogu da vidim. Pa onda treba ga skineš. Prosto i jednostavno. Pa prosto i usudno. Daj teg. Nema treće. Evo ga ovaj teg od kilo. Zašto je ovako? Zašto su mi ovo stavili oni? Pa to ću ja sama mogu. Mislim, to su trebala da bude step poseban. Eto ga. Eto. Eto ga. I sad moram ovo da vratim. I da ga... Da ga udeneš. Da. Ali vidi, prebaci to negdje da ne smete. Eto. Ja ne znam kako neko ako je... To je to. Ako je punačak onako vodoinstalator, ja ne znam kako on još na manje. Zamisli da je jedan sink i da mora da ugradi nešto. Pa muka je to. Muka, pa nije ni to lako. Ajde da vidimo da li je. Čekaj, majno, jel? Ja, ima da je Ali si vidio ona kuća kao nova, stvarno. Ne se mnogo sad udram dok ne završim sve poslove. Samo ću možda morati još malo taj teg da pomerim, nema veze. Uglavnom, ovo je vruća, zato što ide za mašinu za suđe, a ovo je hladna za frižider. Dobro. I ništa, sad trebamo ove cevi samo da
Mnogo su dugački ti, brate, bez ikakve potrebe. Ali, ajde. Pa dobro, oni ljudi obezbeđuju svoje i garanciju daju da ne nadovezuješ, verovatno. Neko drugo crevo. Ovaj ventil ovamo baš i ne drži vodu, gledaj Pa majke. ne drži, a... Što se nakupilo kapljica. Pa i ovo isto malo pušta. I ovo što je ovo dosadan deo, čak i meni. Pa gde ti je ključić? Pa, Osmice. evo tamo. Ajde, vidiš malo. Eto vidiš, evo vidiš. Jel imaš onaj leptirić u stomaku onako od... Ne, Od zašto? ono, pa od nervoze onako kad nemaš tako nešto da... Ono, U meni obavezno se tako... Što mi počne u stomaku? sloma ladovina, eto vam sloma Joj. ladovina. Ne, recimo malo pre dok sam ovo motala da u mi uđe ova velika matica. Pa me zaboli ruka, pa onda levom, a levom nemam osjećaj. To me recimo iznervira. Ovo ćemo mi da prebacimo ovamo. Kako ona zna gde šta ide, kako sve ide, gde se šta spaja, s čime da ga zavrne? Jel možete da date neki intervju? Ne znam. Ovo sam bila na obuci od malena. Ne znam, ja sam pričala u nekom videu. Moram na mene. Imali smo neku gorenje mašinu za veš. Mislim da sam pričala negde. Tata je popravljao, od kad znam za njega, on popravlja tu mašinu. I sad nešto on popravlja, nego ja moram stojim pored njega i da mu dodajem alat. Tako sam ja i naučila sve. I onda kad sam počela da radim, mislim da je prva ili druga plata bila, rekao, tata, ajde da kupimo mašinu po pola, ti i ja ne mogu više popravljam, bre, hoću idem napolje da izlazim preko sve devojke, da izlazim, bre, a ne popravljam mašinu ceo dan. Zovu me, hoćeš da ideš napolje, pa ne znam ako mi tata popravi mašinu dok krenemo napolje. I tako, i radila je do skoro, pa skoro je zamenjena, nema pola godine možda da su uzeli novu. Kaže, mama, eto ti uzmi, to je tvoje pola, uzmi celo, eto tebi sad. Gorenje je zakon. Jeste. Tako da, eto, tu sam ja sve naučila i volim to da radim. Smo ready? Ajde. Na dole. Na dole, ali sam ja to mnogo... Šk. Ajde. Ovo je stari deo, nije od ove. Ovo je od one stare. Morat ću samo da pomerim onaj tež. Šta radi, i balončiće neke pravi. Pa mislim, stvarno. Ovo se stopira. Moja stara mi je malo lepša, ali dobro. Česma. Malo mi je kao bogatija. Ali ova je bolja, recimo ima magnet. Da. Ima samo će li doći vruća. A to nije krivo. Pa nije, bre, kako ti je. Evo došlo toplo. Nije to krivo, bre, što ti je. Dobro. Kažete vi u komentarima, je li to krivo? To smo završili. Sad trebamo da izbušimo ovo za sapun. Gde nam je ono? Sam ga stavila negde sa strane ili... Ali evo da im pokažem, evo koliko je. 15 do 1. Pa znači pola sata, ali ono lagano. Pa da. Uz priču, bo nismo svojevremeni snimali, eto, bukvalno.
Gde ćemo ga, Slobo? Baš, možda ovako ipak. Pa ovdje. može tu, ne. Da. Ma Tu dobro, negdje? kako hoćeš ti, bre. Sad, gde mi je ona, evo je. Vidi samo ispod da ti nešto ne smeta za instalaciju i to je to. O, nema ništa. Si provjerila dole u rupu? Ma nema ništa, što će mi smeta. Super. I ono što bi ja voljela, ako ovo i ovo prođe glatko, što mene sad izluđuje, jel vi vidite ovdje, Slobo, moraš razumiraš koliko je ovo ovdje pomereno, a ovo je odozgo. Doduše, ja nemam onaj ključ veliki. Nije na mestu. Pa nije, i to sad kad ja to ribam, tu zakačim, Da, a ovdje nije u ruku. sredini, da. Tako i ova. Nemam onaj ključ veliki, ali se nadam da će Sloba, ako ja ne uspem sa ovim delom, uspjeti da odvrne onaj veliku onu. Mogu da probam. Šta sam htjela da provjerim? Ovu doznu. Super. Odlično. Gledam da nije dozna veća od ovoga što će ga držati. Ništa. Ide Milica opet gore. Šta smo rekli ovdje negdje, a? Tako, tu. A ti ovo dolazi od ovde ili od ozdo? Ispod ovog. Na liste veličine. A dobro, znači malo samo odmakneš od ivice i to je to. Maja. Pa da. Pa da. Zato što je ovo malo preče, ali mislim da je to to. Samo hoću da udarim tačku, otprilike da mi bude bušilica. Da. Pa tu, a? Ma da. To bi trebalo bude sad. okej. Da. Pa da. To je to i onda lepiš. Ali ova je, znači, ne samo se stiska, nego kad imaš jednu ruku možeš i ovako. Pa da. Ono kao sa palcem. Pa da, ako se ti zaustavi. Ja. To za i ocu sad, pošto mu ova druga polovina. Da. Ništa, idem gore i... Gde mi je sad ona tačka? Nađe. Tačka, tačkica. Je li ovo ovdje? Nije. Nije, bre. Ja. Eto, dobro. Zapamti vi. Ali vidite Ne vidi slabo. Ne vidi se. Da. Ready? Jel' ovo morao? Bazi glavom. Kaži. Da donesem ja usisivač, a? Može. Kaži im tu šta si A radila. to nemoj Dyson. Nemoj Dyson. Onaj drugi, jel nije tamo? Nego gde? U podrumu, u plakaru, u hodniku, preko puta kupatila. A ja ću vam pokažem šta sam radila ja juče dok Slobodan je došao s posla. Malo sam kao ribala ovde pločice, stepenište usisala skroz, spremila daske da mi Sloba seče, ovde preko puta kupatila. Ovde plakar u tom preko puta plakaru. kupatila. Da. U ormaru. Kupatilo sam izribala, pločice izribala. Sad ću vam objasniti, znam da vidite flekice. Evo vidite. Ventilator ćemo da najvjerojatnije kupimo novi. Pločice ribala sa žicom dole, ali ove stvari će Sloba samo ili ja skalperom. Mogu i sa žicom, ali mi onda treba po mrlji, mi treba 5 minuta, a skalperom samo dođem i skidam. Evo vidite. Tako da ću to Slobi da dam ovaj zadatak. Evo, mislim, strava, malo sam donala ovu stazicu da nam bude domaćinski. I vanjde, našiniti inspinerimo vamo, da mi se pogodio, čujete me bar da sam čujenima.
dogodio taj da mogu zato što daj se ne, znam da se oprava se mi vešnice. Bravo si. Eto. Teodorina soba, to sam već pokazivala, gotova. Tranzicije tu. Ove tranzicije znači mogu i kad je razlika u podovinu. To pločice još nisu pa mogu ići da su oribane. Da imam kući stinja, pa ću da nećem sve to lepo da istijem. Tako da će to da bude sve bolje do ovoga. Da vidimo kako ovo je usisala. Kako ide, majstore? Pa evo ide, sad ću. Nisam kvalifikovan. Pogledaj koji red. Kao hirurge. Ma bravo. Strava. Za ove vodoinstalaterske majstorske radove mora da usisam. Pomoćnik. Kad nisi učio školu, šta da ti kažem? Šta da radim? Ajde, majstor. Ajde. Idemo. Pa to je lako. Pa to bi i ja znao. Pa hoćeš ti? Neću. Mislim. Savršeno. Da. Ti ćeš samo da pridržavaš dok ga ja sad zadenem. Znači isto ide dole. E, čekaj samo da... Ajde. Hoćeš ovaj tul, a? Ne, čekaj, u stvari, pravo si možete da vidim. Ne može. Kakvi su bezobrazni. Jao, što su bezobrazni. Ne može. Šta? Ja ću da pridržim. To je to, sad ćemo da probamo, jer ako ovako uradimo, možda će tu da kaplje. Ali sad ću ja da odvrnem, slabo će da pogura na napred i onda i ovo taman da ugradim. I onda ćemo da sipamo ovo. Nije sada nešto hejtujem, ovo je Koskova tečno za suđe, imitacija ovog Downa koji je najbolji. I ovaj je dobar, ali je jedini problem što kad dugo stoji on se... Zgruda se. Da, i ja se sad bojim. Mislim da sam pa već jednom nije to imala dobro. problem, tako da u stvari neću ni da sipam ovaj. Nemoj. Jer će mi zapušiti, onda moram da opet odozdo vadim sve i da... Ma da. Mislim, možemo i da. Može i u dozu. Da. Dobro, dole moram da zavrnem sve jedno u flašicu. Eto. To je tako, ništa, ja ću da odvrnem, ti samo povuci na naprijed. Ajde. Jel ti pomeraš? Vidi da legla. Pa legla. Ona legla, umorila se. Legla, nego sam gurnula prst da dohvatim Slobu kroz rupicu i zaglavim prst. Ja, Slobo, ja sad to ne mogu da... Evo je. Pa ja sam ovo već pomerio, Milica. Jesi pomerio? Koliko je moglo, pa da. E, pa dobro. Ne može više. Motaj ga. Dobro. Što će reći, koliko je, 1 sat? Evo, 2 minuta do 1. Kad smo počeli u 12:05 da snimamo video, ali znači pravimo prekide da pričam sa vama. Ova krpa ne mogu da je perem, ne smijem da ubacim mašinu od ove iverice, hoće da mi... moram da pomerim malo ovaj teg, samo malo na niže ako uspe. Moram malo na niže, zato što će da mi povredi sve ove. Ovdje će da udara. Ne sviđa mi se to. On ga toliko ga brzo vraća. Pa da. Ako ga stavim duže, onda će da udara. Moram da vratim na ono mesto, ne vredi. Ma da, ljudi su označili da treba bude. Eto nas. Snimite, majstore, molim vas, gore, dole, za nepunih sat vremena sa popravkama i dopravkama i sa vijenjem creva na drugu stranu. Nepunih sat vremena.
Ovo je profesionalno. Pogledajte, teg, creva. Ona plastika se ne vidi. Zatečnost. Ništa. Jel to bio problem? Ali, da, iskreno, koliko bi bilo ovo da odeš nekom u kuću da napraviš? Pa ovako sa bušenjem ovih novih rupa, 2 nove rupe, instalacija ove, znači zatečnost, pa $200, 100%. Pa da. Tako da, drugari, uštedeli smo $200. Još $200 uštede. Ping, ping, ako nekom treba da se ugrađuje česma, pozovite mene. Ja to volim, slobodno mene pozovite, slabo može da dođe da nam pravi društvo i da malo asistira, a ja ću sve da radim. Apsolutno. Tako da, moja topla preporuka za... Kako se čita ovo slobodno? Pfizer. Ficer česme, ja stvarno imam u onoj kući i nisu se kvarili delovi, nego vi kad izvučete i ono krene da curi ovde. To je jednom u 6 godina da se... Samo im napišete e-mail, oni vam pošalju rezervni deo i nemate nikakvih problema. Meni se, kažem, sa tečnošću za sapunom jednom zapušilo i to, sve su, šta god sam tražila, novo su mi poslali. Samo slikam, ovaj deo mi treba, ništa ne kažu, pošalju ti na adresu, džabe. Tako da, naravno, sve se kvari, sve u svetu se kvari, ali ovdje imate doživotnu garanciju, tako da moje sve preporuke za bilo koju Pfizerovu, Pfizerovu česmu imate što se mene tiče. Eto, ako neko ima bolju, neka pišu u komentarima, ali ja sam skroz zadovoljna. Da, nije reklama, ali nek se jave slobodno. Treba nam još česmi. Treba nam za kupatilo 2 česme, može i tuš i tako nešto, tako da bilo bi lepo da se jave. Drugari, to vam je bila ova kratka avantura vodena, možemo da nazvamo na vodena. O česmu se tu zapravo radi. O česmu se tu radi. Eto, vidjeli ste kako je lako. Ako neko ne zna, znači imate na YouTube-u sve ili potrudite se sami, nemojte davati drugima pare, osim nama, ako vam treba nešto. Mi ćemo u pola cene. Ako nas pratite i ako ste subscribe, u pola cene vam postavljamo česmu. Tako do nekih novih avantura, instalacija, deinstalacija, ostajte dobro i vidimo se. Ćao!